Pozdrav dragi ljudi, evo ovako obećane teme, na svojoj Facebook stranici sam postavila da ću raditi nešto malo anđelima, jer slika koja mi je stigla sinoć kada sam se ja pitala šta ću sutra snimiti, bilo je pero je simbol anđela, i onda sam rekla ajde da malo pričamo o anđelima, o tome verujete li da vas neko čuva, ja znam da vas čuva, samo pitanje da li vi to znate i da li ćete poverovati. Što se anđela tiče, ja duboko verujem u njih, stvarno ih nisam proučavala na ne znam kakav način ili tako nešto i ne pišem od njima, jednostavno samo verujem da postoje i čitam ono što su ljudi o njima iznosili i što i sada iznose. I zaista svi imamo svoje anđele, anđeli su čista ljubav, a i mi smo čista ljubav, samo pitanje je da li smo to spoznali i da li radimo na tome. Tako da želim samo malo da pričam o njima i da kažem neke svoje manifestacije o anđelima i da vam pomognem kako da spoznate i kako ih i vi možete primijetiti. Kažu da postoje tri vrste anđela. Anđeli čuvari, koji dolaze svakom ko ih pozove. Dakle, anđeli vam neće doći ako ih niste pozvali. Dakle, jednostavno samo ne morate naglas to reći, jednostavno možete samo u svom srcu, u dubini sebe poželiti da anđel dođe, da vas pričuva ili da vam nađe nešto, oni nalaze vaše izgubljene stvari, recimo. Dakle, one anđeli su duhovna bića, oni vas vole, oni su čista ljubav. Zatim, pored anđela čuvara, imamo anđele, za koje se kaže da ih ima isto toliko puno kao i ljubavi, jer zaista zato mi kažem, jer su oni ljubav. Možete im se obratiti baš njima da sačuvaju neke stvari koje ste izgubili pa da ih nađete, da sačuvaju vas ili nešto što je vama vredno. I imate arkanđele, oni su tu kao neki menadžeri anđela i anđela čuvara, jednostavno vode računa o tome kako oni rade, jer niko od njih se ne upliće u vaše živote, vi imate slobodnu volju. Dakle, vi imate slobodnu volju da ih pozovete, osim u situacijama kada ste na ivici smrti, i onda se dešava da oni dolaze da vam pomognu na neki način ili namiste neku situaciju iz razloga što nije vreme da odete. Dakle, samo tada će se umešati. I stvarno, kada sam to pročitala, naježila sam se, jer to je istina, to je ono što poručuje unutrašnje biće. Dakle, ako stvarno verujete u to, stvarno to možete iskusiti. Kako jednostavno možete vidjeti da su vam anđeli blizu, dakle ako ih pozovete, svesno, oni će vam se ukazati kao, jednostavno simbol pera je simbol koji će vam ukazati na to da su anđeli tu negde. Ili, na primjer, ako nađete neke novce na putu, novčiće. Dakle, to su simboli, ima stvarno mnogo u knjigama objašnjeno kako ih, dakle, možete vidjeti, kažu negde u dijelovima naših očiju gde se pojavljuju kao svetlost. Zatim, ljubav anđela prema vama je bezuvetna i veća od bilo čega. To je jako lepo da shvatite. Možete ih pozvati, na primjer, da sačuvaju vašu porodicu, prijatelje, dom, posao, nešto materijalno tipa auto. Jer anđeli su srećni kada vam pomažu. Obratite im se slobodno. Dakle, njihova svrha jeste da vam pomažu, zato vam kažem. Kada, na primjer, na pamet padne neka ideja za koju ne znate kako je došla do vas, s kojoj možete promijeniti svoj život ili, na primjer, naći bolji posao ili šta god to bilo, neku ljubav, to vam anđeli daju neku poruku. Da li čujete neki glasić? To može isto biti deo anđela koji vam govori da nešto uradite. Dakle, ili vam se otvaraju neka nova vrata, vi kažete slučajno, ništa nije slučajno, dakle, sve ima svoj razlog. Jednostavno, oni vam ukazuju put na to. Ja sam imala manifestaciju kada sam dobila u inbox također prvi put pero anđela, kada sam slušala nešto i rekla ajde sada da ja dobijem to pero, ajde da ja vidim taj simbol. Znači, bukvalno sam njih pozvala, rekla ajde anđeli da vas vidim. I nakon nekog vremena kada sam otvorila inbox, stigla mi je poruka i bila je neka slika. Ja sam otvorila sliku i na slici je bilo pero. Dakle, naslikano, to jest istetovirano pero anđela, to mi je izuzetan simbol i mislim da ću ja to istetovirati jer je došlo i kao simbol anđela i kao nešto što ja želim da uradim na svojoj ruci. Tako da zatražila sam i dobila sam, jer rekla sam kada svi ti ljudi manifestiraju i kada se svima pojavljuju, zašto ne bi i meni?
Tako da to je bila moja manifestacija, sinoć takođe, eto, izgleda je ovaj video trebao biti snimljen. Tako da anđeli vam uvek pomažu, uvek su tu, samo je bitno da im zatražite pomoć. Naprimjer, nešto ste izgubili, pitajte svoje anđele kako da pronađem to. Oni će vam ukazati neki način kako ćete doći do toga da otvorite neku kutiju, nešto pogledate i pronađete baš na tom mestu za gde ste bili sigurni da, da ste tu tražili, da tu nije sigurno. Baš će biti tu. Dakle, dela anđela su dela puna ljubavi. Samo je pitanje da li verujete i da li ćete ih pozvati u svoj život. Uvek vas neko voli, uvek neko brine za vas. Kada od srca vam želim da zavolite te anđele i da im se obratite. Puno vas pozdravim.